Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. Sa mnom u studiju je Saša Mihajlović. Dobro jutro, Saša. Dobro jutro, Jelena. Saša, ti si toliko svestrana ličnost, možemo zaista o svemu da pričamo sa tobom, ali za sam početak krenut ćemo možda od tvog bloga, koji se zove Sve u svemu. Koliko već dugo postoji tvoj blog? Taj blog postoji oko 3 godine i njegova ideja, tačnije taj sam projekat uradio sa svojim saradnicima, da promovišemo ljude koji su kvalitetni, obični, ali neobični, što ja kažem, kojima treba medijski prostor i to radim najčešće besplatno. Znači da pomognemo ljudima kojima treba neki medijski prostor, kvalitetnim mladim ljudima ili nekim ljudima koji su eksperti u raznim oblastima, pa čak i običnim poljoprivrednicima, nemam ja taj stav. Znači smatram da su ljudi najveće bogatstvo kod nas što imamo i trebamo ih promovisati i što kažem iskoristiti njihov potencijal na najbolji način. Odakle ideja za pravljanje te vrste bloga? Uglavnom danas, Saša, koliko god da zvuči sebično, svako gleda, prosto sebe želi da zaradi, nema vremena da se bavi sa određenim stvarima gde nema novca, ali tako? Ti prosto ovo radiš zaista iz neke dobre namere. Gde se to probudilo? Pa evo ovako, proputovao sam puno i po svetu u Srbiji. Srbija je moja zemlja koju puno volim i upoznao sam puno kvalitetnih ljudi. I pošto sam non stop u kontaktu sa ljudima i često ih učim da digitalizuju svoj posao i isto tako želim da ih pokažem nešto, recimo, ako su to neki poljoprivrednici, kažem, dobre ljudi, super što imate to voće, treba i neko da vidi. Ako su to neke, da kažemo, ljudi koji se bave turizmom, imaju jednu svoju malu brvnaru, nešto, isto tako želim to da vidi. Ako je neko koji je sad posadio, recimo, crne gvožđe, bobice, bili su kod vas prijatelji u emisiji, zašto je to bitno, zašto je to dobro, zašto je to isto mogućnost kao biznisa, da je možda još neko drugi posadi, jednom rečju proizvodimo nešto kvalitetno, da naš narod i uopšte zdravo za ljude, druga način mogućnost zarade, treći način da ispromovišemo nekog. Da li je to neko u pitanju iz modnog sveta da proizvodi neke haljine, nešto, bilo šta, zašto da ne, mladi dizajneri, da li su to neki glumci, muzičari. Mi imamo mnogo kvalitetne dece, evo ja gledam na ulicama Knez Mihajlova da sviraju tamo kako se zove, violinu ili svašta nešto. Ja im često priđem, pitam ih kako to rade, zašto to rade, obično im treba za školarinu i tako dalje. Pa onda iz te glave moje dođe da ih intervjuišem, da im pomognem, da sutradan ih neko uzme, možda da se napravi neki festival uličnih svirača, što bi ja rekao u žargonu, ili bilo šta. Jednom rečju, kažem, kružim, krećem se, volim ovaj narod, i svašta nešto, kažem, želim da im pomognem da izvuku neki potencijal. Da li ćemo možda posle nešto to komercijalizovati ili ne, nije bitno. Kažem, želja mi je da pomognemo ljudima. Kako sam bio, recimo, kod gospodina Jana Nemčeka, čovek je graditelj violina i čovek je super. Želeo je čak da napravi školu. Kaže, Saša, ja sam mator, nema ko da me nasledi. I meni je sad žao, recimo, napravio sam o njemu jedan prilog. Želja mi je da se neko uključi iz države, da tom čoveku da šta je potrebno, da možda nauči 10 dece, budućih majstora, da isto pravimo violine. Znači ima, da kažem, milion ljudi, 10 ja koga sam sve video, ali jednom rečju, želja mi je da ljudi koji su kvalitetni, treba da im se da medijski prostor, treba ih ispromovisati, da jednom reču, eto, napravi si neki posao, zadovoljstvo, da li će to biti neka škola plesa, fudbala, škola boksa, da je recimo isto druga Ščupa je bio kod vas. Čovek je fenomenalan, sklanja decu sa ulice, uči ih pravim vrednostima i pravi u njih buduće šampione. I meni je to pozitivno, ne treba tu nikakav novac. Meni je najveće zadovoljstvo da vidim tu decu da su uspeli u životu, u sportu, u muzici, ne znam, filmu, da li su dobri inženjeri, bankari, poljoprivrednici, šta god. Jednom rečju vidim to kao, da kažemo, potencijal koji je neiskorišćen i smatram da ljudi su najveće bogatstvo. Pa čak i bake i deke koje su u staračkim domovima ili nemaju negde mira kod svojih, ja recimo imam nepokretnu majku i znam šta to znači. Ja često kažem, meni je mama žao što ti ne štrikaš ili nešto ne radiš. Mogu recimo i oni, neko socijalno preduzetništvo, da prave recimo šalove za decu bez roditelja. Te mi možemo, što kažem, svako će da kupi taj šal ako zna, ili majicu, ili neki privezak, nebitno, nešto da rade, ako će pomoći nekome kome je to potrebno. Uvijek postoji neki način, da to kažem, ljudi su naše najveće bogatstvo, bilo da su u Srbiji, bilo da su u dijaspori, da isto često kontaktujem ljude, kažem, dobro, šta vama treba država Srbija da omogući, da biste ovde možda započeli neki biznis, radnju, ili ne znam, čuvali vaše deonice, ili šta god. Eto, šta je to nešto potrebno da biste bili ovde i sarađivali ovde?
Sjajno, Saša, svaka vam čast na tome. A kakve su reakcije ostalih ljudi na vaš blog? Pa ima ljudi koji, mislim, ja u suštini ne gledam ko će šta mnogo da kaže. Znam, uglavnom 90% ljudi mi kaže bravo majstore, svaka čast. Ima oni koji mi kažu da sam budala, zašto ja to radim, nema tu nikakve zarade, šta ja imam tamo od nekog seljaka iz Šumadije. Ja kažem dobro, to je moj drugi prijatelj. Mene je želja da ljudi vide njegovo voće, a možda će jednog dana da se organizuje neki, da kažemo, pa ne mogu da kažem, to nije zdravstveni turizam, ali da kažemo neki seoski turizam, gde će ljudi možda iz nekog drugog sveta, iz inostranstva poželiti da dođu u Srbiju, da vide kako se beru te breskve, jabuke, šljive, nemam pojma, maline. Možda oni neće biti neke radice, ali eto, 2 dana će da se opuste od svog svakodnevnog života, stresa, da žive isprogramirani, pogotovo u inostranstvu, dođu da probaju, što ja kažem, našu proju, gibanicu, prasetinu, jagdetinu, pečenje, vino, rakiju. Što bih rekao, eto, neka sam i Gučo radio, da osete, da kažemo, blagodati zemlje Srbije, da upoznaju našu kulturu, da upoznaju naše crkve, manastire, da upoznaju našu kulturnu baštinu. Jednom reču da mogu da kažem, Srbija je zemlja gde ima mesta za svakoga. Evo, bila mi je jedna drugarica iz inostranstva, gost, pokazao sam i beogradsku našu džamiju, da vidi ono, pošto ona islamske veroispovesti, rekao, pa nema potrebe da razmišljate da smo mi divljaci, pobogu, ovaj grad i ova zemlja ne postoji mesta za neku naciju, narod, da nisu dobrodošli. Ti si, Saša, vrlo komunikativan i vidi se da zaista uživaš u komunikaciji sa drugim ljudima. Zanima me da li je to bilo oduvek tako? Kako si bio na studijama? Pa ovako, nisam bio neki dobar student. Šta to znači? Pa što znači, recimo, ja sam i studirao radio, bio sam na budžetu, nisu mogli roditelji da mi pomognu nešto mnogo, ali sam zadovoljan koliko su mogli. To znači da sam, recimo, imao 27 šestica ili 26, ne sećam se. To su bili predmeti da sam pitao šta je dovoljno za 6 i toliko spremim. Ovi neki stručni predmeti, imao sam ospice 9-ke, 10-ke, to me nešto zanimalo, imao sam više volje i želje. Pogotovo su me zanimale te stručne stvari, znači nešto u praksi, da smo išli na nekim predmetima na praksu, da nešto naučimo, da vidimo. Ovako nisam baš nešto ljubitelj teorije. To treba poštovati. Ti si odlučio na početku studiranja, ti si rekao mene, ovo ne želim da učim više od 6-ice, kažite mi šta treba za 6 i to je to. A koje stvari te to, na primjer, nisu zanimalo, odnosno koji fakultet si završio? Ja sam završio mašinski fakultet, industrijsko inženjerstvo, pa ne mogu da kažem nisu me zanimale, nego nisam želeo nešto previše da se udubljujem u šta znam, matematike, fizike, ove osnovne neke predmete, nego eto čisto koliko je dovoljno. Dao si mi neki lep primjer malo pre, pa mi je to bilo interesantno. Pa jesam, dao sam primjer radi neke predmete što smatram da neki profesorima kada sam bio pričao treba da imamo više prakse ako je to moguće, da vidimo kako to nešto izgleda, da kada završimo, ajde da kažem ovako, smatram da prosveta treba da sarađuje sa privredom, šta to znači da kada neka kompanija kaže ok, meni treba inženjer koji će znati to i to, ekonomista koji će znati to i to, da ti isti studenti dok studiraju mogu da dođu na praksu i da nešto i nauče i sutra da ostanu tu da se zaposle ili ako nema mesta da se zaposle, da bar dobiju neku obuku, da kažemo, završili su nešto, videli su nešto, da su tada imaju neki sertifikat. Bio sam na praksi u toj kompaniji. Više mislim da treba malo da bude ta stručna, da kažemo, praksa. Ne kažem, naravno, ne može se ništa bez teorije, ali samim time putovao sam po inostranstvu, bio sam studentski lider, Studentska unija, AEŽ, svašta nešto i gledao sam kako to izgleda u inostranstvu, gde ljudi dok studiraju idu negde, rade part-time job, da kažemo 3-4 sati i da kada već ostanu apsolventi, možda se već tu zaposle, polako rade i tako dalje. Pa samim time smatram da, kako se zove, ljudi trebaju da imaju neku praksu. Izvini što te prekidam, kao da se gubi vreme, ali da prosto studenti sve vreme studiraju, završe studije i onda sad treba kao da imaju iskustva, a nemaju, jer su studirali, ali tako, ali prosto inostranstvo to je drugačije. Tako, ali i kod nas, evo, bio sa jednim profesorom, čini mi se da beše Oskar Kovač neki davno, pričali smo neki dijalog gde sam rekao, pa dobro profesore, nisu ništa studenti krivi što kažete nismo bili na praksi. Zašto? Evo vi iz obrazovanja ne sarađujete sa privredom. To je ono što se vraćam. Znači, ne znam, evo, vi ste završili žurnalistiku. Ja sam nekad sa svojim kolegama pokrenuo Sport Indeks, prvi studentski sport web magazin i bila nam je ideja da promovišemo studentski sport.
Znači, isto tako da ti novinari dođu prvo kod nas, uče da snimaju svoje kolege, da igraju, navijaju za svoj fakultet, a onda posle će ih uzeti neko bolji. Mislim, pa tako trebalo bi da bude. I dosta njih se, recimo, zaposlilo u nekim isto velikim novinskim kućama, agencijama, a prve korake novinarske su započeli na praksi kod nas. Znači, neka mi je ideja, kako da kažem, da ne bude samo teorija u obrazovanju, nego i praksa i da kompanije prate prosvetu ili prosveta privredu, da jednom reču ljudi ne bude samo studiram, pa eto ne znam šta ću, završio sam, imam diplomu. Ne, studirao si, bio si na nekoj praksi, ta neka kompanija sarađuje, mi imamo, mogu da kažem, ozbiljne naučnike i stručnjake i muzičare i šta znam, pravnike, ekonomiste, dosta naših ljudi pobeđujem. Mislio sam i ja na nekim takmičenjima, dosta, evo, recimo na mom fakultetu momci su napravili formulu, jedan web studentski projekat. Da će to isto dosta ljudi da upiše, da budu konstruktori na mašincu, zašto da ne? Ima isto na nekim drugim isto fakultetima, svašta nešto, studentska takmičenja. Znači ima tu puno potencijala, kao što sam rekao, ljudi su najveći potencijal, samo eto malo smatram da treba privreda da uđe sa prosvetom u dogovor i da kaže, ok, ajde da ljudi imaju i da posjete neku kompaniju i da vide nešto ili bilo šta, i jedni i drugi imaju benefit. I ta deca će sutradan da nešto nauče, postaće dobri rukovodioci, kadrovi. Tako da ja imam tu viziju i mislim, smatram, to je nešto normalno. I samo radi na tome. Saša, napričamo jednu kraću pauzu, Možem. ali se onda vraćamo u našem razgovoru. Ok. Ostanite uz nas.